Pevačica je otkrila i navodno o intimnoj vezi baka praseta sa poznatom pevačicom Lepom Lukić. I naravno to je šokiralo mnoge. Međutim, Lepa Lukić za Republiku.rs prokomentarisala je da neće da priča o tome, da mnogo znam šta ona trabunja, otkud znam ko je bio kod mene, boli me du. Ne znam o kome priča. Šta ja znam ko sedi okolo, nemam pojma to. Šta imam od toga, šta je, jel treba da se svađam sa njom, preskočite to. Nisam ja u tom svetu. Ja nju nisam videla na televiziji 3 godine, a nisam je ni srela. Baš me briga šta ona ima da kaže. Ceca je pametna, šta god da se piše, ona ne komentariše ništa. Ja poštujem svakog ko peva, ja nikada ne bih rekla za kolegu nešto loše. Sramota je što priča ako hoće da bude u žiži interesovanja. Prokomentarisala je Lepa Lukić za Republiku.rs. Javnost je naravno ostala u šoku, pa tako su komentari po društvenim mrežama bili i više nego šarenoliki. Lepa Lukić je poznata kao neko ko nema dlake na jeziku i uvek kaže ono što misli, pa tako ovoga puta je prokomentarisala i ovu novonastalu situaciju i demantovala naravno sve to. Komentari po društvenim mrežama naprosto su se usijali, a komentari bili su šarenoliki. Neki su poverovali u priču Lepe Lukić, neki su poverovali u drugu stranu priče i naravno javnost kao javnost bila je podeljena. Lepa Lukić prokomentarisala je sve to za Republiku.rs, pa tako i rekla da boli me du, šta je od toga, šta je, jel treba da se svađam sad sa njom, preskočite to, prokomentarisala je kraljica narodne muzike Lepa Lukić za Republiku.rs.